Draga elito, prodavnica je upravo otvorena. Draga elito, prodavnica je upravo otvorena, a u ovu kupovinu ćete moći svi da idete. Svi ćete moći da kupujete, u radnji ne može biti više od četvoro, a radno vreme je do 13.30. Nemate mnogo vremena, pa je važno da se dobro organizujete. Podsećamo vas da prednost pri kupovini imaju odabrani i da oni prvi kupuju. Pozdrav, veliki šef! Spaši mi pantalone, jebote! Smršala sam! Pa ja sam u odabranima, što Terza, trčim? Pare su ti ispale, debilčino. Pa što trčimo, mi smo u odabranima! Pa... Teni ćemo, ako bude frka, da uđeš da mi uzmeš nešto. Imam sam 2000, ti nije problem. Šta? Pa da mi uzmeš nešto, da ti kažem, onako malo nudlit, pa što je te leba. Skombinujemo nešto, ma da. Ima 2000, ne brini, u dinaru. Kad budeš ušao, pa ću ti ja govorit s tebe muzika. Ma uzet ću nešto ovako, Bože, šta ti bi? A? Ma što uzet ću, šta ima? Pa ništa, joj ti kažem, uzmi mi nudle, paštetu, hleba.